Po 17. put u Nišu održava se završnica Kupa, 13. put od kada on nosi ime Kupa Radivoja Koraća. Od 17. do 20. februara hala Čair je prestonica košarke. Kao i svake godine okupljaju se najveća imena srpske košarke, tako je i ove godine. Velika je čast što imamo priliku da razgovaramo sa aktuelnim selektorom Srbije, gospodinom Svetislavom Pešićem. Gospodinu Pešiću, dobrodošli u emisiju 15 minuta. Bili ste prisutni juče na utakmicama. Niš posle godinu dana opet domaćin. Vi ste iz ovih krajeva. Kako se vama sve to čini? Pa, kup Radivoja Koraća je jedno od najznačajnijih, ako ne i najznačajnije takmičenje u Srbiji. I dobra je stvar što je napravljena jedna velika tradicija i dugačka tradicija, tako kažem. Ja volim da je naravno to u Nišu, zato što Niš je i do sada u svim tom, da se ne udvaramo previše Nišlijama, ali iz godinu u godinu ta organizacija je sve, toliko je podignuta na visok nivo da, naravno, prvo i osnovno je da se sportistima, odnosno košarkašima i treneru obezbede najbolji uslovi, a to je sigurno urađeno na najbolji mogući način. Drugi je, naravno, da svi ljubitelji košarke jednostavno imaju priliku da budu deo tako jednog velikog spektakla kakav je Kup Radivoja Koraća. Najbolje bi bilo, naravno, da ponekada navijačke strasti se iskontrolišu i da se navija za sport, da se navija za košarku i da mladi ljudi od toga dobiju nešto, da nauče nešto, da vide napredak. Tako da svi, ja lično očekujem, ovo je sve do sada prošlo dosta dobro, ajde sad tako neka se i završi. Nažalost, ove godine, kao i nekih prethodnih, nemamo ekipe sa juga. Koji je najveći problem? To je sada tema koja sigurno vas najviše zanima, zanima i mene. To je jedna velika šteta, naravno. Svi bi mi voleli da, ako ništa drugo, da kada je kup već u Nišu i kada Niš i grad i svi ljudi entuzijasti pokušavaju da od toga naprave, a već su napravili jednu ogromnu tradiciju, da tu ipak bude i neka ekipa iz Niša ili da bude iz, kao kažem, iz te naše jugoistočne Srbije. Ali ima nekoliko timova, evo vidim da se zdravlje ponovo vraća. Tako je. Moji Piroćanci su tu na nekom nivou, stvaraju jednu novu ekipu. Fali nam Niš u smislu ne samo kad je u pitanju učešće na ovakvo jednom turniru kao što je Kup Radivoja Koraća, Kup Srbije, već inače da su u najkvalitetnoj ligi Srbije u najmanju ruku. To je tema o kojoj se, moram da kažem, u zadnje vreme dosta razgovara i pokušava da se pronađu ne samo pravi razlozi, nego da se vidi koji su putevi da se jednog dana Niš dobije jedan kvalitetan. Bilo je tu pokušaje pa se odustalo, ali znate kako, pomoć sa strane je uvek dobro došla, ali prvo i osnovno što uvek treba da se desi to je da ljudi i ljudi koji vole ovde košarku, ja znam koliko Nišlije imaju klubova, da se oni na neki način ujedine i da istaknu šta bi oni želeli. Da se zaborave te i uski klubaški interesi, nego da se stvarno napravi jedna ekipa koja će biti i koja će predstavljati Niš i na kraju krajeva koja će biti u mogućnosti da predstavlja ukupnu tu košarku Nišu. Neizbežno pitanje, povratak na mesto selektora posle dve decenije, šta je to što je presudilo da se opet vratite na klupu Srbije, tada u Jugoslaviji? Pa, da vam kažem, ne postoji jedan razlog. Postoji nekoliko razloga, da tako kažem. Prvo, ja sam odavde. Drugo, i ja uvek nekako osjećam uvek potrebu
da se uključim kad je u pitanju naša košarka, ne samo kad sam ovde, nego kad sam i proveo toliko, da tako kažem, godina u inostranstvu, u različitim zemljama. Ali ja sam uvek na neki način uvek bio prisutan i kad sam dobio taj poziv od Košarkaškog saveza, od Saše, moram da vam kažem da je to bilo ipak za mene jedno veliko iznenađenje, jer ja sam stvarno želeo da radim neke druge stvari u životu, ali znate kako, kad uđete u dvoranu i kad pogledate neku utakmicu ili neki trening, onda se opet probudi ta, da tako kažem, neka strast prema tom našem poslu, prema košarci. I eto tako, dogovorili smo se svi zajedno da vidimo šta mi možemo od ove naše košarke da uradimo, koliko možemo to da unapredimo. Naravno, uvek se traže sportski rezultati, mi smo naravno i zbog toga, ali ja bih želio i da neki drugi način učestvujem kad je u pitanju ta ukupna naša srpska košarka, jer potencijali su nam se smanjili i s aspekta broja talenata i sa aspekta smanjili smo se kao i zemlja, da tako kažem, nismo više bivša Jugoslavija. Smanjili su se potencijali, a popularnost se povećava. A ta popularnost traži interes navijača, interesa koji vole košarku, a takvi u Srbiji ima puno, traže normalno i sportske rezultate. Tako da smo mi u jednoj velikoj obavezi kako stići do tih rezultata, a to traži jedan novi zaokret, ja bih rekao, i neki drugi putevi prilagodljiviji kad je u pitanju Srbija i kad je u pitanju stvaranje jednog novog identiteta srpske košarke, kad je u pitanju i ukupna, pre svega kad je u pitanju ukupna organizacija i pre svega taj stručni rad koji mora da se podigne na jedan veći nivo u smislu da se da veća podrška našim trenerima. Tu ste u Nišu, promocija knjige, takođe vaše. Rekli ste da to nije klasična autobiografija, pa kratko nešto i o knjizi. Pa, ja sam dosta pisao u tom mom životu kao trenera. Puno sam držao ta, da tako kažem, predavanja, coach klinika u čitavom svetu. I nekako se sve to skupljalo u meni i ja sam od toga jednostavno uvek želeo kad za to dođe vreme ili kad imam vremena, možda je to trebalo i ranije da se uradi, ali na kraju uradio sam ipak dok sam aktivan. To mi je bila želja dok sam još uvek aktivan, a kao što vidite još sam aktivan, da podelim to svoje ogromno iskustvo koje sam ja pun sebe i to sam jednostavno teo da podelim sa ljudima koji vole taj naš sport, ali ne samo i naš sport, nego i sve ostalo što je vezano za život trenera. Tako da trudio sam se da to, nemam ništa protiv autobiografije i biografije, ali ja sam se nekako trudio da to koliko god je moguće da rezultati, porazi, pobede, da tako kažem, manje više se u toj mojoj karijeri znaju, ali kako se stiže do toga. To je ono što pretpostavljam, kako se stiže do tih pobjeda, koje su to prepreke na putu do ostvarenja snova, ciljeva i tako dalje. I to se sve trudio da podelim, da napišem, da bi ja pokazao, a možda će to nekome i da koristi, kako je taj život trenera pun izazova. Nisu samo to, život trenera nije bajka, što ono kažem, tako da sam se tu dosta, kao kažem, posvetio i dao sam jednu, ja kad sam počinio da budem trener, ja sam imao pravila, a sada imam i filozofiju. Tako da sam i u toj knjizi tu moju košarkašku filozofiju želeo da podelim. Već naredne nedelje je kvalifikacioni prozor, u sledeće tri velika takmičenja, šta možemo da očekujemo? Pa možemo da očekujemo, pre svega te kvalifikacije su sada u fokusu naše aktivnosti, pažnje. Mi u nekoj skoroj budućnosti u ovom trenutku se ne razmišlja, odnosno razmišlja se, ali se sada živi u smislu da se što bolje
pripremimo za vrlo kratko vreme, naravno, imamo te dve utakmice sa Slovačkom. Put do svetskog prvenstva 23. godine na Filipinima je mnogo duži i ja bih rekao svi putevi za ostvarenje cilja su teški, ali naš je mnogo duži u odnosu recimo na ovo što je fantastično uradila ženska reprezentacija ili fudbalska reprezentacija koja se kvalifikovala za svetsko prvenstvo u Kataru. Mi imamo praktično dve godine kvalifikacije sa puno tih takozvanih prozora. Pokušavamo da, naravno, prvo i osnovno moramo da se kvalifikujemo, to nam je prvo osnovni cilj, a drugo, pošto ne možemo da računamo sve igrače iz poznatih razloga ili nepoznatih, da sad ne ulazimo u tu temu, zato što je takav sistem takmičenja, onda gledamo da ove nove momke koji imaju određenog potencijala, da vidimo u kom su oni statusu, koliko oni mogu i sebi i nama i reprezentaciji da pomognu. Tako da, eto, ima nekoliko vrlo važnih ciljeva, zadataka ka ostvarenju ciljeva. Hvala gospodine Pešiću. Bila je to emisija 15 minuta sa aktuelnim selektorom Srbije, gospodinom Svetislavom Karijem Pešićem.